Nikola Đokić iz Smedereva radost utrčava na teren kao da igra finala Ligi šampiona. Prvi put je ovde. Kad nekog ludo zavoliš, Knez, prva pesma koju nam izvodi ovaj momak iz Smedereva, nikad nije bio zvezdama Granda, kao ni ova tri momka, njegovih drugari se, tako beše, jel? Da. Smedereci se, jel? Da. E, fino, dobro. Vidim, on skakuće ovde, ko da je već nastupao negde. Pa, nastupao javno. Aha, ali nije nikad bio u najvećem takmičenju zvezdama Granda. Nije. Dobro. Ako ikad zaplačeš i za mene zaplači, daj meni se sve naoblači. Kad se Bogu pomoliš i za mene klekni ti, daj meni Bog grehe oprosti. Kad nekog ludo zavoliš i sve ti potone, pronađi samo jedan most i skoči za mene. Kad bi vene presjekla, Bog kad te pokrene, presjeci ih i za mene, da samo jednom bar otkrijem ljubav. Kad nekog ludo zavoliš i sve ti potone, pronađi samo jedan most i skoči za mene. Kad bi mene presjekla, Bog kad te pokrene, presjeci ih i za mene, da samo jednom bar. Bilo je to dovoljno da dobije jedan glas za sada od Jelene Karleuše za prvu pesmu. Druga pesma Košova, Dželan Čarević. Voli Nikola Seno, vidi se to po njegovim pokretima. Oko mene lepe žene, poterane, prolaze kroz grad. Dobar je. A ja smoren, imam problem. Ima dobar izraz. Ne znam gde je sad. Nije loš ovaj. Rekao mi je da je kraj. Ako sam je voleo, bio to 5. maj, nisam ga preboleo. Od tog dana stoje rana, nastalo zbog nje u srcu moj. Odličan! Zunava, košava još duva, a u meni sprema se oluja, nema je i ne mirim se s tim. Petri stogu, to je prosto i biću kao nog 100%, da će Bog da je zaboravi. Da, on voli to da igra, peva, skače, evo i pelji, i peći da. Se to sviđa. Ovaj, on se inače dečko bavi muzikom, pretpostavljam. Da. Mislim, sluša muziku. Nastupa. I nastupa. I odstupa ponekad. Da. Da, ovo je malo šalena. Da. Nikad ovaj, što se kaže, nije nastavljeno. Dobro, ovaj, s obzirom da je dugo čekao za nastup, sačuvao je dobru energiju, evo ima čak i 3 potisne dače. 4, evo i Peđe Medenica. Ajmo još malo, Nikola. Stunava, košava još duva, a u meni sprema se oluja, nema je i ne mirim se s tim. Petri stogu, to je prosto i bit ću kao nov 100%, da će Bog da je zaboravi. Bravo, da vidimo. 4 potencijalna, da. Jesi dobro? Kakva energija. Odlično. Dobro, pošto si se... Nikola Đokić iz Smedereva, bravo. Da. Da, hvala. Ste videli samo šta je radio. Da, izvaskakao si se ovde. Ajde, minut i po za žiri, može. Puštaj drugu pesmu, ajde. Isto sve onako što si radio, može? Još i žešće. Tako je. Žene, doterane, prolaze kroz grad, aha. A ja smoren, imam problem, ne znam s kim je, ne znam gde je
sad, aha. Rekao mi je da je kraj, a tako sam je voleo. Gdje je to peti maj, nisam ga preboleo. Od tog dana to je rana nastalo zbog nje u srcu mom. Se umorio. Ali imaš četiri potencijalna, da, krećemo Jelene, da ili ne? Ljudi, ja ne mogu više da sedim, presedela sam zbog smijača, 30 sati. Ajmo da završimo. Trnulo mi je sve. Ajmo svi na noge. Naravno da. Džoč. Naravno da. Viki. Da. Medenica. Ja sam rekorder po kandidatima, tako da prepušim. Hvala, svakako hvala za ovaj rekord. Jesi ti bio u takmičenju? Ne, ovo mi je prvi put. Prvi put! Bravo, majstore! E, ako je prvi put, onda biraj... Biraj tri. Na svoju. Biraj, Ado, što ti drago. Đorđe David. Đorđe David! Hvala! Svakako. U to ime, dame i gospodo, na kraju prvog kruga ajde, sezone 2019-2020. Uho! Više sreće drugi put. Nema više panika, joj, nema više panika. Nema više panika. Čim se nije razbilo. Nečija Sašica se nije razbila. Keep in touch. Moj se bala razbila. Bravo. Super si bio. Bravo, majstre. Prijatno svima, vidimo se. Bravo, puno sreće.